Molim? Ko nam to piše? Ko nam status? Pa meni i tebi. U stvari tebi i meni. Ne bi znala. Kako? Ko nam šta piše? Pa, poruke. Aha, poruke ko nam piše? Pa da, nama. Mama i tata, gde su ti? Evo sam. S kim se to dopisamo? Ko nam piše? Meni, babi, tebi. Kako? Kako? Ko nam piše? Ste se izgubili? Šta da? Izgubili? Ko se izgubili? Pa vi. Ja? Da. Što? Pa pitam. Nema. Nismo se izgubili. Mama i tata, to ne, ništa. Čiji mama i tata? Ko nam to piše? Pa meni i vama. Dobar dan. Ko nam to piše? Kome? Nama. Ko vama? Pa meni i vama. Ukoliko želite da smršate, imate neki problem zdravstvene prirode, problem sa insulinskom rezistencijom ili možda želite da se ugojite, kontaktirajte ovu stranicu plan.ishrane.srbija na Instagramu, uputit će vas detaljno za veoma korektnu cenu. I pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi video, ja sam Profa, dusan05 na Instagramu i profa.official na Instagramu. Danas ću da neke izazove dam Dušanu da radi. Znači, trebaš da priđeš ljudima, naročito ako je stari neki čovjek, ili da ga pitaš, ej, pa gde si ti, da se nisi negde izgubio, gde si ti mama i tata? Ne znam da li ćeš moći ovo i to. Ma što da ne. Što da ne, a? Ma što da ne. E, to ti je jedan izazov, a drugi, kad vidiš da neko kuca na svom mobilnom telefonu, da mu priđeš i da mu kažeš, ko nam to piše? S kim se to dopisujemo, kao, znaš, ko nam to kuca? Nam. A, može? Može. Može. Ajde vidimo šta ćemo da napravimo. Prihvatam izazov. Ja ga snimam, skrivenom kamerom, a Dule će da vidimo šta će početi do postine. Hvala vam svima što pratite Profu, zapratite i Duleta na Instagramu, dole u deskripciji. Udarite jedan like i subscribe i kliknite na zvonce, zato što tako nećete da propustite nove skrivene kamere. Vidimo se, ćao! Dobar dan, ćao. Ko nam to piše? Molim? Ko nam to piše? Ko nam status? Pa meni i tebi. U stvari, tebi i meni. Ne bi znala. Kako? Ko nam šta piše? Pa, poruke. Aha, poruke ko nam piše? Pa da, nama. Trenutno niko. A, aha, dobro. Ne, ja sam mislio da nam neko piše ovako, pa ne, zato. Ne, trenutno niko. Dobar dan, ćao, dobar dan. Izvinite, jesi izgubio ovde, u gradu? Što gde, šta ti treba? Pa ovde, jesi izgubio ti ili kako? Ne. Mama i tata, gde su ti? Gde su? Evo sam. A vi ste mama? Pa, jesi izgubio ovde u gradu to? Ne? Aha, pa dobro, ja sam mislio da si izgubio, pa zato. Dobar dan, s kim se to dopisujemo? Ko nam piše? Meni, babi, tebi. Kako? Kako? Ko nam piše? Izvinite. Za te pare ću kupiš ovo. A ste se izgubili? Šta da? Izgubili? Ko se izgubio? Pa vi. Ja? Da. Što? Pa pitam. Nismo se izgubili. Mama i tata, to ne, ništa. Čim imam tatuaža? Kako misle? Nisam se ja izgubio, ne sekiraj se. Niste se izgubili? Kako si prošla? Nisam bre. Aha, dobro, znači znate ono gde. Snijemo skrivenu kameru. Pa kako, ko nam piše to? Ko nam šalje? Ništa. Kako se radi? Ništa samo pitam, informativno. Kako? A, neko nas i zove sad. Samo da vam kažem, snijemo skrivenu kameru. Makarani. Jel vam treba pomoć? Ne. Ne? Si dobar.
došao malo, pa evo dobro, malo da vidim ovde kako izgledam, da se sredim malo, da odigram, da sledim tako. I te? Što me ovo? Ko, ko nam to piše? Zvi? Ko, ti, ko nam to piše? Ko nam to piše? Nama. Meni, tebi. Dobar dan. Ko nam to piše? Kome? Nama. Ko vama? Pa meni i vama. Ma daj bre, vete mi vama. Dobar dan. Se vraćam po rumi. Dobar dan. Ko nam to piše? Ko nam to piše? Pa meni i vama. Kako mislite, ne? Ne, pitan ko? Skrivena kamera. Snijemo skrivenu kameru. Dobar dan. Ko nam to piše? Ko nam to... Meni, tebi, ne, ništa. A da se niste izgubili ovde u gradu? Ako vam treba mama, tata, neko da pozovem? Ne treba, dobro. Snimamo skrivenu kameru. Dobar dan. Ko nam to piše? Nama. Meni mama. Ali znaš da mogu to da znam. Dobar dan. Snimamo skrivenu kameru. Ero je tamo. Ćao, samo da pitam, vi se niste izgubili, jeste se izgubili? Jesmo, što? A? Aha. Pa to pitamo... Da li se treba što? Ne, ne, pitamo jeste se izgubili. Mama i tata, gde smo? Ma, ne, vi. Čekaj, to li mi snima? Kakav, izajca, ja ne mogu da verujem, nije za TikTok, za YouTube. Ja ne mogu da verujem, kakva izajca. Dobar dan. Se nisi izgubila ovde u gradu? Ne? Pa ne, ako mama i tata gde su da, ako treba da pomognu, nešto ću se upitam ovako. Ne treba? Ne, dobro. Snijemo skrivenu kameru, evo, vamo. Snijemo skrivenu kameru, evo, tamo. Dobro, dobro, dobro. Snijemo skrivenu kameru, evo, vamo. Da se izgubi. Dobar dan, ko nam to piše? Ko nam to piše? Ok, sorry, goodbye. Skrivi na kameru. Niko! Jeste skrivena! Jeste, jedno je tamo!